očekivan spektakl. Ovo je sad, sad se ulazi u to finale, ja sad ne znam čega se više plaše Vučić i Koluvija. Koluvija manje, Vučić je u opasnosti, pošto ne zna se šta je, mora da se pokrene sa mrtve tačke postupak za, po drugoj optužnici protiv Koluvije. Uzgred budi rečeno, jedino je magazin Tabloid objavio detalj i iz prve i iz druge optužnice, o tome smo jednom prilikom, ako se sećam, i pričali. Tu je uključeno 50 policajaca, pripadnika MUP-a, BIA, svih bezbednosnih službi i svi su u, svi koji su pozvani kao svedoci priznali su da su radili protiv zakona u korist Predraga Koluvije, koji je označen kao šef organizovane kriminalne grupe. A sad je strah od optužnice broj 3, koja bi trebalo da obuhvati političare koji su davali taj zaštitni kišobran Koluviji. Vučić ima razloga za strepnju i on može donekle da drži pravosuđe pod kontrolom. Ali na svako ročište i na, ono, na ona ročišta na kojima se nije pojavljivao Koluvija zbog bolesti, zbog ovoga, zbog onoga. Digresija. Isti dan kad je određen pritvor Milovanu Brkiću, kad je, pardon, Koluvija je. Kad je Brkić po nekoj privatnoj tužbi, parnici, sa lisicama na rukama sproveden u sud, da odgovara, sud je pustio Koluviju, ona ne mora da učestvuje u postupku na tom ročištu zato što je bolestan. Eto, 10 dana kasnije veseo sav kod Milomira Marića. I na svakom ročištu koje je održano po toj prvoj optužnici protiv Koluvije, u publici, u specijalnom sudu, pojave se ljudi za koje Vučić zna da su povezani sa američkom službom za borbu protiv narkotika, deo. Znači, Vučić, on, da oni ne žele da Vučić, da bilo ko iz vlasti, zna da su oni tu, to se ne bi saznalo. Nego, na najkonkretniji način pokazuju, tu smo, pratimo šta se dešava. Ne može ovo da prođe tek tako. Zainteresovani, zainteresovani su za ceo taj slučaj. Za ishod tog slučaja zainteresovan je i mali Senta. Slobodan Milenković, Senta, šef četvrtog odeljenja Beogradskog UKP-a upravo za borbu protiv narkotika. On nije znao na početku, kad je upao u celu priču, nije znao u šta ulazi, pokušao je da pravi dilove sa Vučićem, sa predstavnicima Srpske napredne stranke. Mi se sećamo, ja sam na Twitteru objavio informaciju kako je zadržan u policiji početkom januara, to je bila 2019. je u novembru otkrivena Jovanjica, onda je, pošto je to bilo 200.000 pregleda na Twitteru, uznemirila se javnost, pa je montiran taj snimak na kome je on rekao da je bio drugim slučajem, drugim povodom, a ne povodom Jovanjice, a da u, što se tiče Jovanjice, nema veze ta plantaža sa braćom Vučićem. Što ja uopšte nisam ni pomenuo, niti je bilo ko u tom trenutku govorio o tome. Mene je većina opozicionara napala zbog toga na Twitteru, uključujući neke koje cenim, ali ne znam, nisu razumeli šta se dešava. U svakom slučaju, mali Senta je pokušao da pravi dilove, nije uspeo, mislio je da će proći nekažnjeno i nakon dodele ordena koji mu je Vučić dao.